jedan možda bitniji događaj jeste svakako posle 10 godina ovaj, da kažem, taj svečani čin, ali ovaj, s obzirom da sam ja od ove godine u operskom studiju Borislav Popović u Narodnom pozorištu vokalni pedagog, te večeri će polaznici operskog studija imati priliku da se predstave sa zaista raskošnim glasovima, sa zaista već, da kažem, to su već pevači koji čekaju uloge. Da, kako to će biti? Pardon, ovaj, pitali ste me šta će biti izvaneno. Ovaj, ja sam se potrudila da program u stvari bude rusko-srpski. I sam koncert se zove Rusi s ljubavlju. Jeste možda prenaglašeno, ali ovaj, s obzirom da sarađujemo sa Ruskim domom eto već koliko godina, prosto to je jedan mali omaž, da kažem, nas umetnika na neki način da i mi stanemo na tu stranu. Dobro, ali nekako se čini da po senzibilitetu volimo iste stvari. Svakako, da. Slovenske duše. Ja. Zato što se meni desilo jednom kada ste to rekli, u Rimskoj operi sam pevala ovaj, nije bitno predstavu, Daniele Abado je mene zvao Rusa, Rusa. Ja kažem, ali ja nisam Rusa, ja sam iz Beograda. Eto, to je taj ovaj odgovor, otprilike da volimo iste stvari. Ali ste vi izjavili da biste volili da pevate u nekoj ruskoj operi? Jesam izjavila i mogu vam reći da se sad već i dogovaramo nešto apropo te priče, ali to o tom potom. Je li tako? Dobro, ajde. Da sam nešto tako obišla i Aziju i Evropu, volila bih da... A šta je privlačno kod Rusa? Jezik, šta, kultura? Kultura na prvom mestu, zaista. Ja pevam Jevgenija Onjegina operu, eto te reče će pevati baš Jari iz opere Jevgenija Onjegina, Tatjanu, tako da ne pričam o njihovim piscima, pesnicima, nešto što ima zaista onako jedan veliki kvalitet koji traje i koji će trajati. Oni imaju prosto svoju tradiciju, a narod koji ima svoju tradiciju mene uvek privlači. Dakle, 11. april, Ruski dom. Da. Šta ćemo ovoga jutra čuti? Ovoga jutra operu možemo da pevamo, iako je dan žalosti. Da, pa izabrala sam jednu lepu ariju, Nekim Dorma iz opere Turandot. To inače jeste ovaj, tenorska poznata arija, ali ovaj, kada sam radila operu Turandot u Parizu, u operi Masi, Nikola Martinući, veliko ime, koji je svaki dan pevao svoju ulogu Kalafa, ja sam rekla, ja želim da otpevam ovu ovaj ariju. Kada sam ja to već snimila i napravila, mislila sam da sam jedini sopran koji je otpevao tenorsku ariju. Na kraju sam ukapirala da u stvari još ima puno soprana vodećih u svetu koji su to već osmislili. Izvolite i hvala puno što ste bili sa nama u programu jutarnjem.